da pokažete najbolji deo sebe. Ovakva akademija ili nešto slično je bilo neophodno ili potrebno da se ljudi dodatno edukuju kako bi izlazili u susret zahtevima i željama pacijenata. Ovo sada što će učvrstiti sve ovo što smo i do sada radili zaista je sjajno i nisam nešto drugačije ni očekivala od Nemanje Mitrovića.